I vraćamo se u poslednji game današnjeg dana Rare Challenge, koji je ovo drugi turnir po redu. Tu je i kolega Žex, naravno. Zoa. Dve ekipe koje su se veoma dobro pokazale do sada na ovom turniru. To je ekipa Dupe, to je dupla penetracija, i ekipa Lost in Game. To je jedna od ekipa koje su internacionalne, u pitanju je grčka ekipa. Ovim putem želimo da se zahvalimo grčkom i makedonskom community koji su nam reklamirali ovaj turnir i doveli, naravno, ove ekipe. Ulazimo, evo sada, u pikove i banove. Samo muziku da ugasimo, ja se izvinjavam. Zarazno je. Dok kolega tebi ban da ugasi muziku, da pomijemo još jedno, ukoliko imate bilo kakva pitanja, sugestije, kritike, tu smo na Facebook stranici, tu je i Twitter stranica, dakle vidite ih na vašem screenu. Evo, veoma brzo su ovi bili banovi. U pitanju su Invoker, Slark, Outworld Devourer i Dazzle. Neverovatnom brzinom su banovani. Maksimalno isplanirano. Pozdrav, naravno, za sve gledaoce. Vidimo da vas je sada na ovom meču u većem broju. Hvala što nas pratite. Posetite našu Facebook stranicu i lajkujte, naravno. Tu možete da pratite buduće dešavanja i buduće turnire, kao i rezultate ovog turnira, naravno. I možete da upoznate neke nove drugare ili da se nađete za neki team ili matchmaking ili slično. Vidimo, prvi pik je Brewmaster. Uspeo sam da uđem u jedan od gameova od ekipe Lost in Game na trenutak samo, i primetio sam da je Brewmaster imao, ja mislim, 10-1 skor ili tako nešto, veoma, veoma dobro odigran. Ne znam tačno ko je od njih igrao, ali veoma, veoma je dobro odigran bio i vodio je celu partiju. Dakle, Jagra su u velikom problemu, vidjet ćemo kada ćemo biti odgovor. S obzirom da je za ekipu duplu penetracije, Jagra se glavom na midu. Biće velika borba. Šta misliš, da li je Dazzle banovan? Jeste, pa evo, vidimo da je drugi ban je u pitanju bio Dazzle. Vidimo Doom. Prilično dobar counter za Brewmastera sa tim ultijem. Ne biste verovali, zove se Doom. I Rubik, naravno, koji može da jedan od veoma, veoma dobrih suportova, može da ukrade mnoštvo magije. Malo je teže ukrasti taj ulti od pande, s obzirom da može veoma brzo nakon ultije da baci Thunderclap, osim ako ne beži ili nešto slično. Vidjet ćemo kako će se to odvijati. Vidimo da je dupla penetracija odlučila da uzme te heroje da zaustavi primarno tog pandu. Barem se meni tako čini, da su se fokusirali na taj ulti od pande da ne dozvole. Vidimo da Lost in Game je uzeo Ancient Apparition-a kao supporta, i to je taj njihov drugi pik. Veoma, veoma dobar i popularan support. Za njih banovali su Visage. I šta će ban ekipa Dupe? I ja ovim putem apelujem na sve ekipe u sledećim turnirima da, ako nije problem, da malo normalnije imena daju ekipama, pošto je malo smešno izgovarati i Dupe i dupla penetracija, ali to je jedini problem koji imamo sa ekipama. Pozdrav za sve ekipe i zahvaljujemo se za učešće na ovom turniru. I veoma, veoma glatko prolazi turnir. Bilo je par kiksova da ekipe nisu došle na vreme na meč, ali osim toga sve ide savršeno i glatko. Da, odmah da kažemo, pošto je bila poruka na našoj Facebook stranici, ekipe su se, nakon što smo ispunili kvotu od 16 timova, prijavljivale. Žao nam je što nismo mogli kupati u mainstream, ali nije ovaj jedin turnir, bit će ih još. Da, nadamo se da ćete nam se pridružiti. Organizacija eSport 20 namerava da pravi još mnoštvo turnira, tako da velike su šanse. Možda je čak bilo reći da se i produži kvota, o tom potom najavit ćemo sve na našim Facebook stranicama.
ali nemojte biti zabrinuti. I naravno kritike, pohvale i sve slično su, su veoma dobrodošle i, i vidimo na, na Twitch chatu imamo veoma vernog gledaoca. U pitanju je srpski Jedi, pozdravljam ga ovim putem ponovo i hvala mu na komentaru koji je dao, potrudit ćemo se da, da poradimo na tome. Umeđu vremenu dok smo mi pričali o ove priče i promovisali našu organizaciju i Facebook stranicu www.facebook.com/espotpage, banovane su dva heroja, u pitanju su Nyx Assassin i Lich. I sada treba da se odluče obe ekipe za, za taj treći pik. Da vidimo šta će to biti za ekipu Dupe. Vidjet ćemo, možda čak i Doom ode na mid. Da, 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 moguće je. Ti pande zaista su equal, što bi se rekli. Pa iskreno, jedino što može da, da, da uradi Doom na midu protiv pande jeste da devauruje kripove, pošto panda ima taj ale i može da, da taj Drunken Haze i da baca to na Duma, da kako bi promašivao te, te, te less hitove i, i veoma lako zaustavi farm Duma. Vidimo ponovo taj pick Abadona, izgleda ekipa dupla penetracije voli, voli te defanzivnije heroje, suportove. Da, ono što je zanimljivo da jedna informacija, da Boro na bilo kom turniru, to je na prošlom turniru, na svim mečevima igra Miranu, a sad na svim mečevima igra Abadona. Dakle, evo, zanimljiv statistički podatak. Ali vidjet ćemo, sa Rubikom ne bi trebali da idu na offensive prilane, u poslednjem. Ne, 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 ja mislim da će to biti pasivna igra. Barem kako stoje stvari za sada, i protiv Ancient Apparition je prilično teško ići agresivno s obzirom da na taj chilling touch koji daje neverovatnu sumu damage-a odmah na level 1, to je 50 damage-a za 3 udarca, mnogo, mnogo damage-a može da se izvuče. Možda. Ima i zaista mnogo mogućnosti sa Doomom, mogu da ga stave i na safe lane. I vidimo Shadow Shamana, heroj koji se nije pokazao tako da u dobrom svetlu prošlih meča koji imaju bio igran, ali da vidimo da li će Lost in Game da ignoriše statistiku koja je do sada napravljena i da odigra tog heroja do svog maksimuma i potencijala. Da, zaista, mislim, njim je zaista ekipa Lost in Game obećava. Naše kolege iz Grčke zaista dobro promovišu njihovu community. To znam da su već vezali dve pobjede za redom. I u prošlom gameu je bio Panda, da, upravo rekao se to. Da, da, da. Ostale rezultate možete pratiti na Facebook stranici, tamo je link za sajt na kojem je odrađen bracket turnira. Da, tako da i sutra se isto vidimo, a što se tiče toga... Da, satnice također su objavljene na Facebook stranici. Izgleda da morate da posjetite tu Facebook stranicu i da lajkujete kako biste saznali bilo šta o ovom turniru. Napominjamo da imamo website, ali se trudimo da napravimo novi, mnogo bolji, mnogo lakši za korištenje, na kome će mnogo lakše da se vide sve informacije potrebne za buduće avanture koje ćemo da imamo. Ovim putem želimo da se zahvalimo i našem novom adminu turnira, u pitanju je Vladimir Biga Sensei, mnogo nam je pomogao, on je zadužen za kontrolisanje lobija i ovim putem ga pozdravljamo, bez njega ne bi išlo ovako glatko kako ide. Da, već, pozdrav za kolegu. U međuvremenu vidimo Clockwork i Mirana su pikovani, Mirana za Lost in Game, dok je Clockwork za duplu penetraciju, što nam pokazuje da će to biti hard lane, off lane Clockwork i da će to biti pasivan 3 lane od strane Dupeta, ako mogu tako da se izrazim, ja se izvinjam na vulgarnosti. A Mirana, Shadow Shaman i ja mogu da idu na obe linije, možda će čak i otići na taj agresiv 3 lane. Mirana ima fin damage, ima fin attack speed i ima leap, može ta 3 hita na level 1 sa tim arrowom čak,
ako uspeju da vežu, bez problema mogu First Blood da izvuku. Da vidimo šta će biti ti posljednji pikovi. Pre toga izvučeni su dva bana, Tidehunter i Ember Spirit. Dva veoma dobra bana. Iskreno ne razumem zašto je ekipa Dupe odlučila da banuje Tide, s obzirom da imaju Rubika, da imaju Clockwerka, da imaju Duma. Mogli su bez problema da ga zaustave. A Ember Spirit definitivno pametan ban, s obzirom da tri heroja od četiri su veoma low HP maksimumu i brzo bi pali tom heroju. I naravno taj heroj bi predstavljao problem pandi na midu. Posljednji pik za ekipu Dupe je Razor. Sasvim fin heroj, mislim da će čak on da ide na mid i može da stvara probleme. Ovo je sad zanimljivo u tim problemima jeste da pandu mogu da stave na safe lane, Mirana može ići off lane, a na midu mogu da uzmu sad siroja koji... Da, veoma su rush, Batrider i dalje nam ne govori kako će da lane-uju. Verovatno će to biti Batrider offlane, Brewmaster mid, ali vidjet ćemo za šta će se odlučiti. Hoćeš ti predstaviti možda? Da predstavimo ekipu duple penetracije. Chabo će igrati Duma, još ćemo vidjeti gde. Chago će biti support, Ingenious Bora naravno Abaddon, koji prošli gen je igra na midu, sigurno kao Razor to ostavlja DJ Turtla kao Clockwork, pripostavljamo na hard lane-u. Što se tiče ekipa Lost in Game, whatever, kao igraće Brewmastera na midu, Sonkey će igrati Ancient Operation-a, Nian će igrati Shadow Shaman-a kao drugog supporta, Spider će igrati Miranu kao hard carry i na offlane-u Gentleman će igrati Batridera. Čekamo još samo pick DJ Turtla pa da uđemo i u game. Izgleda mu se ne sviđa heroj pa ne želi da ga uzme. I koji su uvanje, nego je bolje. Ipak ga je uzeo, shvatio je da nema izbora, izgleda. Da vidimo lane-ove od ekipe Lost in Game, veoma me zanima. Da, ipak će to biti safe lane i off lane Batrider. Vidimo da je uzeo boots, spreman je da se kreće mnogo na toj liniji. Doom, Chabo. Koliko se ja sećam, Chabo igra off lane-a, tako da vidimo gde će onda ode. Izgleda ovo agresiv. Da, izgleda da je agresiv Doom, Abaddon i Rubik. To će biti top DJ Turtle na Clockworku, koji će možda imati čak i problema sa tim Batriderom. Ako ne uspe sa kogovima da ga odgura. A, naravno, ponovo će taj 3 lane dole da bude, ja mislim, sa najviše akcije. Mada mislim da neće biti... Evo, good luck, have fun. Fair play igra, mislim da se Doom neće toliko dobro provesti na ovom lane-u, da neće moći mnogo da da farme protiv ovako agresivnih heroja kao što su Shadow Shaman, Ancient Apparition i potom, izvinjam se što sam zabao na moment, čitao sam šta pišu momci. Dok neke na game vidimo da će pokupiti. Vidimo, Shadow Shaman je skupio taj, ili će skupiti, hoće li? Ne, drži nas na izvesnosti Nian. Vidimo, Ward je postavio na poziciju koju ne verujem da će vrlo lako i brzo da divorde. Vidimo dual lane mid, Rubik i Razor. Razor protiv Brewmastera. Protiv Brewmastera i Ancient Apparition. Ancient Apparition se tu još uvijek skriva, verovatno samo tu da interveniše ukoliko bude potrebno. Da, povlači se Rubik gore, ili je samo porunuo, ne, povlači se gore, povlači se i Ancient Apparition, izgleda prati Rubika u stopama. Vidimo, veoma dobar hras. Da, izgleda će biti gank gore, Rubik je tu. Rubik još uvijek nije uzao magiju. Ne, nije uzao magiju, tako da ništa od tog ganka. Vidimo, Brewmaster već vodi veoma, veoma na midu sa tim last hitovima. Mirana drži tog Duma udaljenog od sebe. Vidimo, teleportovi gore, to je Doom, tu je Rubik, tu je Clockwork. Odlučili su da ipak neće ništa biti od tog agresiv 3 lane-a. Shvatili su da ne mogu
obzirom da gubim samo ima telekinesis koji može da ga vrati, ni Čabo ima stan, nema ni Voro, ništa pametno. Da, da, da. Da su to i Miranu, tako da zaista pa pametno odluka da se vrati na safe lane, ali to Bet Rider opet daje. Dva ja se izvinjam za to. Ništa, nazdravlje biti bilo. Hvala lepo. Malo smo ostali bez glasa, 3 sata kestovanja. Ipak to je, da verujete, napravo radi, ako neki smatke da to zaista šta je to, samo sedi priča, verujete da nije tako. Vidimo rotacije dole, dva suporta. Da li ih je scoutor Rocket, izgleda jeste. Zaletili su se suportu i dobar Shackle. Ancient Apparition blokuje dobar arrow. Tu je taj chilling touch i da, pada Clockwork bez problema. To je ta snaga tog trilena na kojoj sam govorio i čak i tokom pikova. Veoma, veoma jak trilen. Umeđu vremenu, Jegres je jedva preživeo napad Brewmastera. U pitanju su bili 20 health-a koje su ostale na Jegresu, ali uspio je da sad izvuče sreću i dobije taj regeneration rune koji će ga vratiti u normalu. Brewmaster već ima bottle i to će mu pomoći također da se nahiluje i to malo haresa što je dobio da vrati. Vidimo, Jegres drainuje damage Brewmasteru, da li će ga uspjeti ubiti? Ne, veoma dobro džukovao Brewmaster. Dobro, fantastično. Clockwork je pulovo, kripo je skroz do drugog tavera, skupio je taj experience. Da vidimo. U less hitovima tu je negdje izjednačeno, recimo. Offlaneri su baš izjednačeni u kompletu. 6-3, 6-3. Po experience-u vodi malo Batrider. To je zbog onog prostora koji ima na početku, verovatno. Zaista uživam tom high lane-u. Da nemaju baš neki potencijal za ubijanje. Vidimo, Rubik je u problemu, da li ima... Da li može da ga ubije možda sa tim flamebreakom na ta 3 stekana, ipak ne, nestali su stekovi. Vidimo, supportovi od ekipe Lost in Game su veoma aktivni, kreću se po mapi konstantno. Dok su support... Da vidimo gore, da li će čego pasti? Flamebreak je bio, ali bačen apotic shield na Rubika i spašen je, tu je i heal. Ništa od tog heala, veoma blizu, veoma i dobro odigrano od strane Bore koji je u posljednjoj trenutku basio taj shield. Vidimo, Jegres via Pando na midu, drainuje damage, ali miss chance, veoma velik, pored Drunken Haze-a i pasivne magije. Mirana bez problema farmo i iskorištava taj free farm dole. Vidimo, odlučila se za taj Facebook i za Aquilu, za agresivno igranje. Dok gore, evo, pušuju ekipa dupe, Batrider je završio Tranquil Boots, pa će mu biti malo lakše sada da izdržava taj HRS. Vidimo na midu, Nyan je bacio Shackle na Razor, ali Brewmaster nikakvog damage-a nema, u minusu je 100 damage-a. Dva udarca, kakav mis. Drunken Haze je pokvario sve Jegersu. Bio bi definitivno kill. Ovo bi bio super counter initiation od strane Jegresa da je uspjelo, ali... Ali sreća je bila na strani Shadow Shamana. Ali vraća se Shadow Shaman, ne odustaje on tako lako. Ne da ga uplaši Jegres. Da li će pokušati da ga ubiju sad? Da, evo ga, savršen engage. Savršen Shackle, double damage na Pandi. Savršen održaj odigrano od strane Shadow Shamana. Jegres je verovatno pomislio da je Shadow Shaman povuko, ali je izvuko... Ali... Veoma dobro odigrano, vidimo gore veoma low HP na Rubiku, ali tu je Abaddon da skine te stackove, sticky napalma. Da, problem to od offlane što oni dovode Rubiku u situaciju da umre, a ne Batridera. Da, i problem je što im supportuju, nisu aktivni kao što su aktivni supportuju od strane Lost in Game, s obzirom da oni imaju 3 veoma stabilna heroja koji mogu i sami da izdržavaju lane, to su u pitanju Mirana, Brewmaster i Batrider, i supportovima omogućavaju da se kreću po mapi bez problema. Vidimo rotaciju. Arrow, da li ćemo vidjeti Arrow upravo tako? Da, Arrow na Clockworku, tu je i Starstorm, mnogo damage-a, ali tu je i damage od Battery Assault-a, healuje se,
Savršen lip, uskočio je u kogove. Da li će ga ubiti? Jedanki. Da, ipak, evo, za malo ga je promašio. Okrenuo se da uništi jedan kog. Dobio je kill na Mirani. Evo, i to je ta mogućnost. Spider. To je ta... Vidimo gore, Brewmaster Invis, tu je i Batrider koji je bacio već par stekova. Sigurno, dobar klep. Da li će Ingenious Borodo spasi Čegu ponovo? Ne, ipak neće. Ne, savršen Hex od Raste. Da, veoma dobra i koordinirana, koji... Koji... Koordinated. Samo dobra koordinacija. I igra... Lost in Game. Tako da, sjajan. Prekinuli taj Apotex Shield koji bi možda i spasio. Na jedno kraće vrijeme, Rubika dao vrijeme. To obrati pažnju na stekove koje pravi Ancient Apparition po šumi. Mnogo stekova. Triple stack, ja mislim da je čak i to... Triple ili četiri, triple izgleda... Dva Wildkina, Ursa i Ken, znači dakle četiri stack. Vidimo gore i dalje Lost in Game ekipa. Hoće da napravi haos, tu je i Rasta, on se skriva, ali pronašli su ga. Ne, ipak ništa od toga, povlači se ekipa Lost in Game. Mirana s farmo je dole, da li će to biti Arrow na teleport? Ne, neće, došao je Čego dole, on još uvek level 4 i nema Doom. Dok je Mirana level 8, u velikoj prednosti je ekipa League. I pogledaj to, samo Haga sve pave, dakle ni se boji Dooma, zaista. Velika prednost u ekipa Lost in Game, ali sjajan dinaj. Sjajan dinaj Čego je u problemu, ali ima taj heal i... Skoro će trojati, pobeći će. Dakle, posle 8 minuta da vidimo kako stoji Gold Graf. I velika prednost, preko 3000. I 3000 i experience, dakle... Dajte, skoro potvrđuje dominaciju. Vidimo gore tuča, Batrider. Bacio je... Pa steka ima čak na Rubiku. Ali puno nemiđa ima. Pada Clockwork, definitivno. Pandi, pada i Rubik za Batridera. Još 2 kila za... Velika dominacija u ovoj situaciji od strane ekipe Lost in Game. Mirana i dalje, free farmo je dole. Doom je došao, ali ne može da je zaustavi. Gore je pao i Abaddon. Dok čekamo, pošto nema neke prijateljne akcije, da pozdravimo još jednog našeg vernog gledalca, to je Kosta Grković. Kole, pozdrav i za tebe, što nas pratiš na live streamu. Vidimo, bačeni su wardovi od Raste i srušen je taj top tower. Doom se odlučuje da i dalje ide na linije i da farmuje. Možda bi mu pametnije bilo da ode u šumu, barem neki item da izvuče. Pošto su nalazi u prilično lošoj situaciji i što se experience i golda tiče. Razor također nema ni završen power thread još, da li mu stiže? Da, ipak mu stiže sada, pa ima to završeno, vidimo, smokovani su Mirana, Batrider i Rasta, da li će uspjeti da izvuku kill na Abaddonu možda, Arrow u Shackle, da, nema spasa sa Abaddonu, veoma lako je umro, dok je ekipa dupe na midu bila zauzeta sa iluzijama Brewmastera. Evo, kupimo to. Dakle, ja vidimo, Mirana je završila Drums, izvini što sam te prekinuo. Rotacija Jegresa i Dooma gore, pokušat će da ubiju Miranu, ali kako ali će... Ali Mirana ima ulti, a nemaju detection. Nemaju detection, bačeni ulti, bačeni leap, izbegla je savršeno sve heroje ekipe Dupeta. Mogu da se upravo okrenu, Panda i... je na hejtu. Bačen je Doom na Pandu, nije uspio da izvuče ulti, pre toga bačen je i net. Pašće Panda vjerovatno. Panda sigurno. Hoće, pala je Panda, da li će možda i Mirana da bude žrtva. Sjajno su odigrali ekipa dupla penetracije, ako nisu uspjeli na Mirani da izvuku taj kill. Nisu se predali i uspjeli su Pandu da ubiju. Nisu, denajvali su. A pa dobro, barem su ga zaustavili. Ovo, savršen Arrow na Rubiku, da li će pasti? Oće, iako je bačen bio i shield. Ulti, da li će pogoditi Jegresa? Hoće, da li će umreti? Nema mane za shield. Jegres, još jedan nema. Pao je i Jegres.
Pa da li će sad i čik je u problemu, via via kurira, ali ne, neće ga stići. Kog ne, neće moći, tamo će, možda malo bez otvira, ali u blinke za 2 sekunde, jednu, i upravo to. Tuča Tavera na mido strane ekipe League, iako su veoma low HP, uspe Rubik malo da ih odmotiviše te avanture i baci Batrider, skočuje na Rubika, ulti i arrow i Panda je uspe da izvuče taj kill. A ulti sve je promašio. Rasta se tu nalazi sa strane, bacio je bio Hex na Doomu, ali je Abaddon brzo bacio taj shield i prekinuo je Hex. Da, i nastavit će definitivno sve pušati. Pada Taver na midu, da vidimo šta će sad, da li će otići da se healu ili će nastaviti sa ovom agresijom. Pustit ćemo runu Shadow Shadon i ima invisibility, odmah će iskoristiti naravno da se nahiluje. Iskusno je bacio Abaddon da bi dobro malo više HP-a da pokupi. Vidimo invizije. Da li će uspjeti nešto, možda da izvuku sada, sama je trenutno. AA i Batrider su daleko od nje, ali tu je... Ali ne očekuju... Ne, ipak, samo scoutuje. Ekipa Dupe misli da se oni nalaze na Roshanu, verovatno. Da, mislili su, ali ništa od toga. Razdvojili su se malo, da li može iskoristiti... Dobar arrow, dobar Starfall. I da li će uspjeti da gubiju? Da, hoće, blinkovo se Panda i ubio ga sa Thunderclapom, bacio i ulti, pre nego što je Doom mogao da baci Doom. Da li će pasti Doom sada? Hoće. Pašće i Mirana od Duma, verovatno da. Jaegris je pokupio taj kill na Mirani i mnogo golda je dobio na tome. Mirana se buybackovala, pao je Abaddon od strane Pande. Popio je stun arrow, ja mislim da je u pitanju bio na Jaegrisu. I Starstorm, da, evo, pao je Jaegris. Dobro, isplatio se taj buyback od Mirane. I GG, prozvan... 13 minuta. Veoma dobro odigrano od strane League. Prilična dominacija. I to bi bilo to za danas, pratite nas na Facebook stranici i sutra počinjemo sa streamom, ja mislim od 5 ili od 6 sati posle podne, proverite to na streamu, na Facebook stranici, ja se izvinjavam. I pozdrav svim gledaocima i vidimo se. Svaka čast svim ekipama, vidimo se sljedeći put, doviđenja.